Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatke koji su vezani za unutrašnje i spoljašnje uglove trougla. Ovde na slici imamo date dve paralelne prave, A i B, i imamo dat trougao ABC. Imamo date uglove od 40 stepeni 65, potrebno je da nađemo ugao gama. E sad kad gledamo ovako zadatak, malo je zbunjujući, čudan, ne znamo ovde šta da radimo, jer mi znamo da je zbir unutrašnjih uglova u trouglu 180 stepeni, ali nam fale ti uglovi, fali nam ovaj ugao i fali nam ovaj i ne možemo da nađemo gamu. Može ovaj zadatak da se reši na dva načina. Prvi je da uopšte ne tražimo ta dva ugla, nego da rešavamo koristeći se time da ovaj ugao koji zaklapaju ova tri ugla je opržen, odnosno 180 stepeni. To je prvi način kako zadatak može da se uradi. Dakle, mi možemo da kažemo da je 65 stepeni plus gama plus 40 stepeni jednako 180 stepeni. To je ono što vidimo sa slike. Drugim rečima, naše gama će biti jednako 180 minus otvorena zagrada 65 plus 40 stepeni. Imaćemo da je gama jednako 180 minus, kada saberemo 65 plus 40, dobit ćemo da je to 105 stepeni, odnosno imaćemo da je gama 180 minus 105, zapravo 75 stepeni. To je prvi način rešavanja. Drugi način rešavanja kako mi to možemo da uradimo jeste da se setimo uglova na transverzali. Kad vi imate ovako dve paralelne prave i kad uzmete treću pravu kojom presečete te dve paralelne prave, onda dobijemo dosta nekih uglova koji su jednaki. Naprimjer, ovaj ugao ovde će biti isti kao i ovaj ugao ovde. Ako pogledamo ovu sliku našeg zadatka, mi imamo tu uglove na transverzali, jer imamo dve paralelne prave i kao, na primjer, da ova prava, odnosno prava koja sadrži duž AC, kao da je presekla te prave A i B. Tako da i tu dobijamo uglove na transverzali i bit će da je ovaj ugao ovde jednako. Mi možemo kažemo da je ovaj ugao kod temena A zapravo alfa. I dobit ćemo da je alfa jednako 65 stepeni. Sa druge strane možemo da vidimo da je i ova prava na kojoj se nalazi duž BC takođe prava koja seče dve paralelne prave A i B, pa imamo uglove na transverzali ovaj i ovaj koji su jednaki. Dakle, ovaj ugao koji možemo stavimo da je beta je nama 40 stepeni. Kad ubacimo onu glavnu formulu da je zbir sva tri unutrašnje ugla u trouglu 180 stepeni i kad zamenimo umesto alfa 65 stepeni, plus beta, umesto beta ćemo pisati 40 stepeni, plus gama da je jednako 180, mi zapravo dobijamo isti zadatak kao i ovaj početni, pa možemo da ga rešimo bukvalno na isti način. Znači i ovde će gama biti jednako 180 minus u zagradi 65 plus 40 i opet na isti način dobijemo da je gama jednako 75 stepeni. Ajmo sada na sledeći zadatak. U ovom zadatku imamo neki trougao gde je potrebno da nađemo nepoznate unutrašnje uglove tog trougla i imamo problem jer nam je dat samo jedan ugao da je 57 stepeni. Kako mi da rešimo ovaj zadatak? Kad imamo samo jedan poznat ugao kod temena B, mi možemo da obeležimo da je to beta jednako 57 stepeni. Glavna stvar na koju bi trebalo da obratite pažnju jeste da iako nam oni nisu rekli podatak o još jednom uglu, da mi zapravo imamo podatak o tom još jednom uglu. Kada ovde vidite ovaj luk sa tačkicom kod temena C, znajte da se tu radi o pravom uglu. Dakle, ovo je nama prav ugao, odnosno ugao 90 stepeni. S obzirom da je kod temena C, mi možemo da kažemo da je gama. Gama je jednako 90 i praktično mi znamo dva ugla, potrebno je samo da nađemo koliki je ugao alfa. To ćemo naći iz formule da je alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni. Alfu ne znamo kolika je, prepisujemo. Betu znamo da je 57, pa umesto beta pišemo 57, plus prepisujemo. Umesto game pišemo 90 stepeni, to treba bude jednako 180 stepeni. Drugim rečima,
alfa će biti jednako 180 stepeni minus otvorena zagrada 57 stepeni plus 90. Alfa će biti jednako 180 minus, ajmo negde sa strane da izračunamo 57 plus 90, 7 plus 0 je 7, 9 i 5, 14, bit će 147, imat ćemo da je alfa zapravo jednaka 33 stepena. E sad, ovaj zadatak smo mogli da uradimo i lakše, čim vi imate pravougli trougao, odnosno jedan ugao 90 stepeni, vi ćete znati da na ova preostala dva mora zbir da bude 90 stepeni, pa možete da postavite jednačini kao alfa plus 57 da stepeni da je jednako 90 stepeni, odnosno alfa je jednako 90 stepeni minus 57 stepeni, alfa je jednako 33 stepena. Dakle, ovo je bio prvi način, a ovo je bio drugi način kako može da se reši ovaj zadatak. Treći zadatak, imamo trougao ABC, potrebno je da nađemo koliki je ovaj spoljašnji ugao kod temena B, odnosno ovo beta 1 jednako znaku pitanja. Opet postoje dva načina kako ovo može da se uradi. Prvi način će biti, ako posmatramo ove unutrašnje uglove trougla, vidimo da nemamo podatak o trećem uglu trougla beta. Pa ajde da ga nađemo, znači alfa će nam biti 70 stepeni, vidimo sa slike, beta će biti nepoznato, i gama će biti jednako 65 stepeni. Primenimo formulu da je zbir ta tri ugla u trouglu jednak 180 stepeni, odnosno sad umesto alfa pišemo 70, 70 stepeni plus beta plus gama koja je 65 stepeni jednako 180 stepeni, odnosno beta će biti jednako 180 minus u zagradi 70 stepeni plus 65 stepeni, beta će biti jednako 180 minus 70 plus 65, 0 plus 5 je 5, 7 i 6 13, znači bit će minus 135 stepeni. Beta će biti jednako 180 minus 135, to je 45 stepeni. I na ovaj način smo dobili da je beta 45 stepeni. E sada kada sabiramo unutrašnji ugao i odgovarajući spoljašnji, mi dobijamo opržen ugao, odnosno ugao od 180 stepeni. Jer vi kad imate ovako opržen ugao, odnosno ugao od 180 stepeni, pa ovako, da kažem, jedna stranica trougla iseče taj ugao i podeli ga na dva dela, jedan je beta na našoj slici, jedan beta 1, znači zbir ta dva je opražen ugao, odnosno ugao od 180 stepeni. Znači mi znamo da je zbir spoljašnjeg i unutrašnjeg jednak 180 stepeni, umesto bete menjamo 45 stepeni, plus beta 1 da je jednako 180 stepeni, beta 1 će biti jednako 180 stepeni minus 45, beta 1 će biti jednako 135 stepeni. To je prvi način. Postoji drugi način kako možemo da rešimo ovaj zadatak, a to je da kad imamo nepoznat jedan spoljašnji ugao, u ovom slučaju beta 1, on je jednak zbiru dva unutrašnja ugla koja mu nisu u susedstvu. Koji su to unutrašnji uglovi u ovom trouglu koji mu nisu susedi? Beta mu je sused jer je odmah pored njega, ali mu nisu susedi alfa i gama. Znači dobit ćemo beta 1 tako što saberemo alfa i gama. Beta 1 će biti jednako, alfa je 70, gama je 65 i beta 1 dobijamo da je 135 stepeni. Ajmo sada da rešimo ovaj četvrti zadatak. Opet kod ovog zadatka imamo samo informaciju u jednom unutrašnjem uglu što nam stvara problem. Ne možemo da rešimo ovaj zadatak. Poželjno je da ako želimo da nađemo unutrašnje uglove ovog trougla da ih odredimo, trebali bismo da imamo informaciju o dva ugla koji se nalaze unutra, pa da nađemo treći koji je nepoznat. A mi imamo ovde da su nam dva ugla nepoznata, alfa i beta. Šta da radimo u toj situaciji? Ajde, ovaj ugao koji je gore, možemo da ga obeležimo sa slovom gama, da je 30 stepeni, i kako da nađemo alfu i betu. Glavna stvar i ovde u zadatku je da obratite pažnju na ove dve crtice, ovu crticu ovde i ovu crticu ovde. Šta nam označavaju te dve crtice? Te dve crtice označavaju da su zapravo ove dve stranice trougla AC i BC jednake. A šta dobijamo iz toga da su dve stranice u trouglu jednake? Ako su dve stranice u trouglu jednake, dve stranice trougla jednake, to bi značilo i da su uglovi koji se nalaze preko puta te dve stranice jednaki. Ja ovdje imam stranicu AC. Koji je to ugao preko puta nje? Pa ugao preko puta nje je beta. I imam stranicu BC
ugao preko puta te stranice BC je alfa. S obzirom da su te dve stranice jednake, slediće i da su ti uglovi alfa i beta koji su preko puta nje jednaki. Tako da mi imamo jednačinu da je zbir unutrašnjih uglova jednak 180 stepeni, pri čemu su ova dva ugla jednaka. Pa alfu ću da prepišem, umjesto da pišem beta, pisat ću alfa, pošto je to jedan te isti ugao, i plus gama, gamu imamo da je 30 stepeni po tekstu zadatka, to bi trebalo bude jednako 180 stepeni. Alfa plus alfa, to je kao da imam jedno alfa plus jedno alfa, to je ukupno 2 alfa, plus 30 stepeni da je jednako 180 stepeni, odnosno 2 alfa će biti jednako 180 stepeni minus 30 stepeni, 2 alfa će biti jednako 150 stepeni, ovo 2 alfa je zapravo 2 puta alfa, dakle nepoznat nam je u ovoj načini činilac alfa, njega dobijamo tako što proizvod koji je 150 podelimo sa poznatim činiocem, alfa će biti jednako 150 podeljeno sa 2, to je 75, dakle alfa će biti jednako 75 stepeni i ovim smo rešili ovaj zadatak, to je to, pozdrav!